braćo i sestre, mir Božiji, Hristos se rodi. U ovom prazničnom vremenu ponovo se prisjećamo najlepše priče svih vremena, koja govori o tome da je Bog postao čovek. I kao crkva Isusa Hrista očekujemo da će On na kraju vremena ponovo doći. Tekst koji želim da podelim sa vama za ovu priliku nema mnogo veze sa adventnim vremenom, ali ima još kako veze sa nadom. Jer šta je adventno vreme ako ne vreme iščekivanja nade koja je u Isusu Hristu bila ispunjena? Božić je najzad praznik nade. Ali pogledajmo 1. Korinčanima 13:13. Sveto pismo nam poručuje: sada pak ostaje vera, nada, ljubav, ovo troje, a ljubav je među njima najveća. Apostol Pavle, koji je napisao ove reči, doživeo je i potpuno drugačije situacije u svome životu. U delima apostolskim čitamo u 27. poglavlju 20. stih: pošto se tokom više dana nisu pokazivali ni sunce ni zvezde, a snažna bura nije popuštala, svaka nada da ćemo se spasti najzad beše izgubljena. Apostol Pavle se nalazio na otvorenom moru usred snažne oluje. Na brodu je bilo 276 ljudi. Oluja je besnela 14 dana i svaka nada da će se spasiti bila je izgubljena. Ipak, Bog se objavio Pavlu i rekao mu da će životi ljudi na brodu biti sačuvani. Ta vest je među njih donela spokoj. Brod je bio nasukan, oluja se smirila, ljudi su preživjeli. Ponovo su bili u sigurnosti na čvrstom tlu. Jedan čovek doneo je vest koja je svima ulila nadu i spasla njihove živote. Upravo onda kada su izgubili svaku nadu da će se spasiti, Bog se u toku noći objavio Pavlu i doneo vest koja je njemu ulila nadu da će se svi na brodu spasiti. Da, stvari se mogu promeniti preko noći. Naš život je poput broda koji plovi po uzburkanom moru. Ponekad, dok plovimo morem života, talasi koji nas zapljuskuju, a koje je izazvala bura, prete da će nas potopiti. U ovim trenucima krize izazvane koronavirusom, kako vreme odmiče, čini se da stvari postaju samo gore. Čitavu ovu situaciju dodatno pojačava tmurno vreme i to zimsko sivilo. Kormilar, ujedno i kapetan broda našeg života je Gospod Isus. On će nas dovesti u sigurnost luke. Stavite svoje pouzdanje u njega, računajte sa njim, oslonite se na njega i čekajte ga aktivno. Iz Biblije znamo da je on iznad svake oluje. Nikakva pandemija ili bilo kakva druga kriza u našem životu ne može da promeni njegovu ljubav prema nama, prema tebi, prema meni. U Bogu nema ni senke od promene. Nada se ubraja u tri velike osobine u hrišćanstvu. Čuli smo vera, nada, ljubav. Nadamo se uprkos tome što situacija nije nimalo jednostavna. Nada prkosi okolnostima. Kaže se ne uzalud da nada posljednja umire, pa ipak moguće je izgubiti nadu. Ali ne predajte se. Nikako i nikada nemojte odustati od borbe za svoju veru, svoju porodicu, prijatelje. I ovo će proći. Šta dolazi, ne znamo. Ali znam nekoliko stvari o nadi. Najpre, nada jača motivaciju. I suprotno, kada izgubite nadu, gubite istovremeno i motivaciju da se borite, da nastavite da pokušavate. Kao što je neko rekao, ko se bori, može i da izgubi. Ko se ne bori, već je izgubio. Dalje, nada pomaže da dosegnete ciljeve. Ona je kao unutrašnja snaga koja vam daruje odlučnost da istrajete. Nada utiče na bolje zdravlje i ozdravljenje.
Nada znači prihvatiti da stvari ne stoje dobro, ali da suštinski mogu postati bolje. Nada nam pruža oslonac i sigurnost uz pomoć koje vidimo svetlo na kraju tunela, kao i izlaz u naizgled bezizlaznim situacijama. Iz nade crpimo utehu u teškim situacijama. Naša nada je u Gospoda koji je stvorio nebo i zemlju. Držite se Gospoda, braćo i sestre. U jednom momentu kada su se mnogi odvratili da slede Gospoda i krenuli svojim putem, Isus je najužem krugu svojih učenika uputio pitanje: da nećete i vi da idete? Apostol Petar je izjavio: Gospode, kome da idemo? Pa ti imaš reči večnog života. Psalmista David je isto tako ispovedio: a meni je dobro biti blizu Boga. A meni je dobro biti blizu Boga. U mrkloj noći zvezde jače sijaju i kada ih tmurni oblaci načas zaklone, vi znate da su ipak tu. Nada je pouzdano sidro duše. John Wesley je rekao nešto slično: čvrsto stoji hrišćanin usled olujnih talasanja sveta. Njega drži sidro vere. Kakva je to nada? Nada koja me razočarava. Čak ni tada kada sve izgleda besmisleno i beznadežno. To nije površno uverenje prijatelja: ma, bit će bolje. Znamo da Bog ima zadnju reč. On nam je u Isusu Hristu rekao jedno veliko da. On je naša trajna nada u njegovom rođenju, smrti na krstu, vaskrsenju i svim našim unutrašnjim i spoljašnjim borbama. Nada kao takva je plod Duha Svetog koji nas uvek iznova podiže i podstiče da nastavimo dalje i istrajemo do kraja, da se izborimo u svim situacijama. Isus je temelj, centar i cilj svih naših nadanja. Takva nada kaže: ja ne znam šta mi donosi budućnost, ali znam onoga koji moju budućnost drži u svojim rukama. Završit ću ovu poruku blagoslovom. A Bog naše nade neka vas ispuni svakom radošću i mirom u veri, da imate izobilnu nadu silom Duha Svetoga. Tako neka vas blagoslovi Gospod. Amin.